Ako date dušu za novac, ostaćete bez duše i novca. Magija je njihova, a naš Bog ne mogu nam ništa. Ne predaj se nikad ako nećeš đavola za stanara. Duševni mir nam ruša ovozemaljske želje. Svako odgovara za sebe ako ga uhvate. Diviti se sebi je potvrda da postojiš. Budimo jaki jer smo već slabi. Srušimo sve prepreke koje smo sami sebi postavili. Pobedit ćemo u utakmici ako počnemo da igramo. Da smo hrabri, ne bismo znali za poraz. Ostanimo neposlušni prema njima, a ne prema sebi. Ne kažnjavaj sebe umjesto njih. Ne osuđujmo druge za svoju nemoć.